da probudim Sekiju. Budi se. Dobro, ne pjevaj kovu neka tamiska. Okej, ajde da. Ajde, idemo gore. Ajde. Ja ću ugasiti svjetlo. Ajde, bacaš ko beba! I moja mater bolje zna od tebe. Dobro jutro. Dobro jutro, kći moja mila. Mislim da sestra treba da se probudi. Alo, ovdje sam već, bila sam. Okej. Ne. Pa? Koga ti briga, bol me brige. Aha, da, ti si nešto ka brzati. Ej, duše moje mile! Bez sađe, čujem vas do neba! Mama, svađamo se oko nečega što nije tvoja stvar. Ma bol me brige! I ja sam rekla isto. Maja, aj sad spremajte se za školu. Ja sam spremna. Ne, ti spavaš, ti se uprami. Ajde. Molim te, daj mi tu žutu majicu. Evo, drži. Ma drži. Daj. Ajde. Daj mi žutu majicu. Odje Imaš slačionicu. Sad ću te ja spremiti. Ja sam se sad presvukla. A ja sam prije tebe. Ajmo u školu.